Moraš je u gore, Marko. Dobro, mogu 42 minute snimati. Jedno, pol kartice na mostu. Ja imam više, po 6 megabajta. Ja ti plati pa snimo kire. Ne vidio. Ja. I tako mi bez purnjelica ovo što vrijeme. Ali ima zati cugić, jojć. Jebe. Svinja pili neki grane, samo jedno penje. Stavit ću ja gles. Do, probat ću.